Samo jedan dan deli nas od početka jednog od najposjećenijih muzičkih festivala u Srbiji, Love Festa. Od 8. do 10. avgusta na pet muzičkih bina nastupit će više od stotinu izvođača širom sveta. Od sutra kreće dobro poznat program e, Tuberg Love Festa koji će trajati sve do nedelje popodne i završit će se na e, Olimpijskom bazenu. Nadamo se lepom vremenu i nadamo se da će se tamo završiti e, u nedelju popodne. Kapije festivala otvaraju se sutra u 20 časova i 30 minuta, dok je ulaz na festival do 2 sata posle ponoći. Dolaze nam velika svetska imena sa svih strana sveta, razni žandrovi elektronske muzike su zastupljeni. 17. Tubar Glav Fest donosi nam nešto potpuno novo. Ljubitelji tehnozvuka će imati priliku da uživaju na rov stage-u posvećenom najsirovijem tehnozvuku. Tri dana festivala koji slavi ljubav i muziku i ove godine bit će održan na dobro poznatoj lokaciji kod jezera u parku.